dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Eto, pitate se kud ovog jutra idemo. Da, već podnijela skoro. A je, da. Podnijela, blizu dva. Ja mislim da je već i 12. Pa blizu je. Kao što smo vičer u prvom. 9. Kao što smo već više puta na elektroni, čekali smo da dođe jedini list. Jedini list je prošli jedan došao. I sad idemo... Idemo sad sve formalno. Prvo osobno riješiti i onda dok osobno riješimo, dok nam dođu osobne ili sa privremenim onim listićem što da bivamo. Kao privremeni osobni. Ovoga, s tim rješavati sve što treba. Još, mislim, možda bolje da čekamo, vidjet ćemo šta ćemo. Da. Ako ćemo vrijeme za kutu, mislim da to... Ovdje sad nešto mrgodi vrijeme, tako da... A ne mora biti. A ne mora ništa biti. Eto, da, budemo kratki, jasno, danas će biti bliži vlog. Šetnje, kako god hoćete biti. Imamo Vukovarska 70, kao što znate, Petrinjska nekadašnja nije više u funkciji. Zato što se obnavlja, bit će kao pričalo se, negdje sam čuo da će biti u stilu evropskog, znači moderna, suvremena, potrebama građana i to bi bilo super. Makar oni su, dosta se policija u elektroniki uznapredovala, recimo imate čak neku bazu, recimo dobite onaj listić, pa ne znam, skenirate ga, možete otići na kavu. Sad je bilo prije 5 godina, tako nešto, dobio sam listić, skenirate taj njihov QR kod i onda točno vidite kad bi taj broj od prilike išao, recimo, ne znam, za 30 minuta, 2 sat vremena, 2 sata, nebitno. Da, isto ko što je banka. Da, recimo, ali eto. A prije svega, znači idemo riješiti naše osobne i moju i od moje uvažene supruge. I eto. Tako da to idemo riješiti. Supruga je pod drugim prezimenom, eto. Tako da ćemo uživati. Kako će biti malac, to možda negdje sjedimo na kavu ili tako nešto. Da, moramo nekako taj dio začiniti sa malo boljim, ali vidjet ćemo. Tako da, usput možda stanemo kad obavimo barem jedan dio posla pekaru, barem fotografiranje da to riješimo. Eto da kažemo, gdje ćemo ići, idemo u Foto Sandi. Mislim, ja s njima nikad nisam imao problema. To se po pitanju... slikanja. Jer su znali mjere i za osobne i za sve dokumente koje su trebale. Tako da, eto, šta drugo reći. To... Dobro sam iz Zeta, u Zetu, stalno vuku iz sustava. Sliku, pa je slika već preko 5 minuta. A znam, a dobro, gle. Makar i oni bi trebali kroz koju godinu to promijeniti, ali uopće mi nije jasno zašto da mijenjaju. Ja znam kad sam ja moja stara sa nekadašnjom karticom, ja sam imao ZG HŽ. I onda kad su se ovi potukli međusobno, HŽ i Z, naravno, nije to više bila badava, negdje to dok me zaplaćivalo. Ja kažem, ovo je Z, pa rekao, zašto Ne date mi drugu karticu. Drugu karticu kad nemam više kupon za HŽ. Ona mene pita onako malo neljubazno.
a tebi to smeta. Pa rekao, znate kaj, smeta me. To je recimo isto koji nešto na kompjuteru kad imam doma. Imam igricu na kompjuteru, a ne igram i 2 mjeseca, obrišem. Tako rekao i to. Pa kaže, kartica vrijedi. Pa rekao, dobro, dajte mi isto tako, ali bez HŽ-a. Ma ne treba ovo, ono, pa to ovo. A onda sam ja popustio i rekao, ajde, briga me. E, onda sam vidio jedan put u tramvaju. Da, ženska ima novi tip kartice, dobro, ja sam više tad nisam obazirao. I godina dana kasnije, mene je moja počela zafrkavat. Neće više, ja bubam ponijel automatima, ništa. Dođe meni kontrolor, kaže, tebi kartice ne radi, čip se izgrebi. Rekao, bio sam prije godinu dana, kaže, reci da sam ti, ja rekao da ne radi, stvarno ne radi. Dođem tamo, bila je druga osoba. I sa kao, zašto mijenjate, zašto ono? Kontrolor mi je rekao da kartice ne radi. Ma isto, ma to je možda do aparata, rekao, znate kaj, ajmo mi ovako, dajte vi promijenite kad sam već tu, jer opet ako mi negdje frkne, morat ću opet vamo dolaziti. Ne da mi se stvarno više. A dobro, budem. Nic sliku novu nije važno. Kažem, evo vam slike, imamo u sistemu. Tako slika ono iz 2006. 7. Stoji, ja imam do tak 2. A sad me baš zanima kad budem radio zahtjev da promijenim adrese, hoće me reći da se slika novo mora staviti. I zapravo i slika, da, i adresa. Ono, malo mi je to, ne znam. I onda se oni ljute, pa da ja žuriraj te podatke. Možda... Ne znam. Da, kako su počeli bez naočala slikati, a tad sliku ne mijenjaju uopće. A to što je kosa duga, to što ima ili kratka, ili šiški, ili vešiški, to nima nije. Da, a danas sutra nek ide na nijanse gledat, recimo, dobro, neće. Ali recimo, neki policajac na nekoj granici za inat ili nešto gdje nije riješeno bez putovnice, gdje se recimo ide sa putovnicama, još možete da je bavati. Možete, sad u Sloveniji se sad ne mre sa osobnom, se ponovo ide Schengen nešto, neke propise nove uveli. Užiš, to je ono. Pa dobro, ne samo kažem, ali... Dobro, putovnice još dobro imaš napravljeno, pa kad je stekne, opet si mi se poslužiti da imaš... A da, samo ona košta me. Znam. Tako da sad... Novim... Osobno mislim da to sad je ljudi, da sam dobro. A bit će, nema se boja. Bit će. To ti je isto koji recimo... Osobno i vodačka i sve u jednom... Sve od čipa da očekaju. Ma to ti je isto koji Konzum. On nema više kartice, ne šalje više multiplus kartice. Sad imaš sve preko aplikacije. To jedino mi stari korisnici koji smo imali iz početka kartice i te nešto. Sad recimo, ti ne moraš imati nije kartice. Sinestar je isto tu stvar preuzeo, isto možeš otvoriti pred sam. Možda više neće, ha, da li stari osoba mora početiti. Da će oni polako prilisati se na aplikaciji i da će ova neće više biti fizičkog pokaza, nego će
pokaz na aplikaciji. Da. Da. Samo da će biti... Samo znaš kaj, zeznuto je to. To je zeznuto. Znam. Na aplikaciji... Ono, recimo, crkne ti mobitel pred tramvajima, nađi te kontrola. Duf, evo kazni. Možeš mi te reći, ja imam... I šta vam čaraš, da gospodine? Vi imate to na mobitel, zašto mobitel ne radi? Pa to isto koji kad smo mi bili u onom dolje u Blatu, u onom apartmanu pametno. Je super, je lijep, je. Božica ga je sredila ono da boli glava, apartman odlučio. Al kad se treso, radi vrata koje imaju to, nek ti si ispravni mobitel, ti bis, nemaš struje, nemaš ništa. Ne možeš, ako bi ti htjela susjeda da nje posudit, mogla punjati da se ga napuniš, da se pališ mobitel i otvoriš stan. Tako da, ono, sve super, ali... To je ono, kak bi se rekao, trenirati. Tako je sad ovoga, da se pomalo digitalizirati. Pa naravno. Pa banku više ne mogu. Ja mislim da je to korona sve zdrmala. Pa banku više ne mogu ići. Ne. Za ove manje dokumente preko asistenta riješiš onako. Da. Preko mi ješiš. Ne moraš sad, ja kad odbijem osobno, ne moram ići u banku. Ima skener, dokumenta skenerom, duf, i aplikacija riješi. Gdje si? Tako da je ono. Ma kaj. Pa mi ćemo biti čipirani ljudi sad. Znači, je svatko u kojem si dijelo je... Imaju pametno oko, imaju ovo, imaju ono. One pametne VR naočale. Ja ću se sad kad mali bude bio veći, kad bude mogo hodati te nas kako ono. Ja ću tebe posebno odvesti u VR zonu. I reći ćeš, zapravo imaš čak, možeš sudjelovati u filmu. Staviš VR na očalo, da vežeš se i da bereš, ne znam. Recimo Trtić u kojem se nalazi tunel trave i užasa. I da slovce te baci u ono da počneš vrištati. Recimo da počneš vrištati. Da slovce ono imaš kao da se tamo nalaziš. Ja ću sad kad mali samo porati kad prohode, kad bude mogo skakati. To će biti za njega najbolje. Platit ću 40 eura je, mislim, obiteljska karta za cijeli dan, meni se čini. I još uz njega dobijemo animatora kad nama dojadi, da ga animator preuzme. I sa animatorom će sve odići. A mi odemo na kavu, na ručak, imaš tamo dole u restoranu ručak i to sve i nek dečko skače. Nema. Erkeš nije neka kartica. Nije, ono kad si me ti to predložila, kad sam ja to vidio, nije to baš neka kartica da boli glava. Onda mi je bolja Kekspej. Ima štednju, ima to. Slušiš. Ima štednju, ima... Kako se to kod njih zove, da oni zovu. Da oni te bilo zovu,
ti imaš ovoga. A sad sam novom. Sada će nikakvu popućnost preko te aplikacije. Možeš otvoriti tekući račun, da ne moraš u banku ići. Pa možeš. Pa možeš ti preko Zagreba će. Skineš aplikaciju, ne moraš imat one. Da imaš, otvoriš račun. Preko Konzuma otvaraš žabin račun. I nakon ne znam, sedmicu dana ti dođe samo kartu. Znaš. To ti je ono. A to ti je to, to je ono. I onda oni priča o elektronici, o ne znam čim. Ja znam da sam išao u osnovnu školu, mi smo imali bilježnice, pisanke, one glazbenice, pa smo imali svašta nešto. Djete te daju tablet i vrglaj. Ja sam za ostavljeno 5 do 8 razreda. Ma ja nisam za. Osnovna škola mora biti osnovna škola. Ja nisam. On mora se susrest sa papirom, s olovkom, sa vodenim bojama, temperama, kolažem i to. Da, to da, ali... Ako već mora od 5 do 8... Jer kaj se dešava? Dešava se to da će ti djeto doći doma. I šta, on će ti sjeti za računalo, ti njega nećeš moći dalje. Znaš, sad ga ne možeš. Sad se ljudi kad mi nešto uči. Sad mi neke, sad se ljudi kad mi uči. Gledamo da gleda na čunovo, da gleda mobitel, ali ono, ne možeš ti to ni sve maknuti. Pa ne možeš. Slađa se s tim, ali kako onda ti će smiriti? Mi smo dvoje, mi ne možemo djeti... Ma ne, nije stvar jer smo mi dvoje ili troje. Ali treba djete biti malo i samo. I mi s nama, možemo se mi s njim igrati, izrezati, čuvat ga i pazit ga i hranit ga sve. Ali djete mora imati svojih 10 minuta. Djete se mora samo ići da igra. A ne, nemojte mu dati ovo, nemojte ovo. I onda kad se naljuti ili nešto, onda ti ova dole pozove centar. Zašto? Ma ako nije roditelj, ne može shvatiti kako je sa djecem, to ti možeš. Što, ko nema svoje vlastito djete i ko ne provodi sa djetetom od ve do ve, to je nula bodova. Tako da, ja znam kad sam se nalazio s ovim trendicama po kavi i to kad sam ja vidio kako njihovo djete, recimo, viće, plaće, ovo ono, dražine. Ti kad budeš jednog dana otac, onda ću te pitat šta ćeš mi reći. Onda ću te pitat. No, onda te budem pitala. Tako da... Jaka. Ne, ovo je baš... A ne, znaš pa... Ne znam, ide spava i ide prema rubu. Ja ga maknem, on se pogubi. A to bi trebalo možda pitati doktora, šta, kako, ovo ono. To ne može potaviti, pa će ti djete tako izletit, razbit će se. Medvezi. Ovo. E, kad mladi vozi Volvo, onda znaš da nekaj nije u redu. Tako da... To svi imućni roditelji, onda svi mu takve tenkove kupuje. I onda kad napravi sudar, onda se čudi. Tako da bi je kazao bio parkirano. Tamo čača plati.
Da vam mi čača, pa. A ko ti? Možete kočiti. Gdje ti kočiti? Tako da, kažem. To ti je to. Kad tata dobije čistitku, sine, bude tata riješio. Da, bude. Ja kad sinom budem, ako budem kupovao auto, ako? Onda kad položi vozački, to će morat meni ići doradit da si plati vozački. I kad mu tata kupi auto, s njim će sjest 2-3 puta. To. A onda sine je sretno. Tako ti Bog pomogao. Onda tata ne plaća greši. Tata, ne bi došao u policiju. Da, mi trebaš imati... Dobro, da. Jeste, ali... da, ali mogu ja dati mentor. Ali onda mu tako Bog pomogao. Znaš. Šta napraviš, auto će glasiti na tvoje ime, ne na moje. I ako ga slupaš, slupa si sebi, ne meni. Znaš. Vozit po, o, kako su... Samo dok Ivana Raseta će već biti auti pa svi na elektroniku i na kompjuter i zidu. Pa naravno. Pa kako je ovaj jedan prič? Kako aplikacije možeš praći. Da. Kako je ovaj jedan bio u onoj emisiji, sam onak počinje jako kasno. Ono, na rubu znanosti. Bio je taj nekakav elektroničar, informatičar. I baš ga je voditelj ispitivao. Kako vidi cijeli kontinent, cijelu planetu što se tiče vozila. I onda je on njemu dao odgovor ovako. Dragi voditelji, vi morate biti glupa osoba. Glupa osoba. Nepametna, glupa. Zašto? Zato što ćete vi sa tim autom upravljati. Neće biti vozača. Vi ćete sjeti za njegov volan, imat ćete displej, upisat ćete trasu, ne znam, bez veze puko, od Karlovca do Maksimira, i on će vas odvesti. Znači, jedini problem koji će biti, to će biti naplatne kućice, makar i to neće biti problem, jer će u sebi imati NC uređenje. I on će vas dovesti drito do Maksimira. I mi kaže, mi malo po malo već automobitele otvaramo. Skinete aplikaciju, upišete registarski broj ili broj šasije i auto je otiče. Isto kao i pametni braveni stazu. Kaže, pametan telefon i navigacija. Eto to. Ajde se ovako. Mi sad recimo... Pa evo ti, ja mogu sad difuzor upaliti. Pa. Samo da mi je u pogonu. Ja sad upalim difuzor. I tako si klimu kupim. I lijepo kad je vani, ne znam, idemo s malim, ne znam kud. Recimo na nekakvu predstavu nešto. Ugatiš centralno grijanje klimu. I ja upalim klimu. Najavim svoj dolazak. Godno. Tako da ti što se tiče elektronice, jako je elektronica uznapredovala. A vidiš ovo, i ove displeje u tramvaju. Tramvaj koji ide po Patriću, Bukovačka, Dubrova. Kako tramvaj zna i displej kad ide prema Bukovačkoj, kad ide
227, kad ide 203, kad ide Rebarski ili ovi s Kvatrića. Eto ti. Da, eto ti više. Samo što još uvijek vozač vozi. Dobro, eto. Jel ti pokažem na Petrovoj kad ide 290, 217, kad ide 276. I ti već na Petrovoj se možeš pripremiti. I ti u glavi izračunaš, aha, od Kvatrića do te stanice mi treba 5 minuta. Znači imam još, ne znam, 18-19 minuta, ne. To je ono. I još kad bi se poštovali taj vozni red, tam bilo dobro. A čuj, neki ga poštuju. Ne kažem svi, opet kažem neki. No. Kad bi još neki ga poštovali, to bi bilo... Pa to bi tako red uzeto bilo. Da. Dobra, ovo. Jesino. Tako da ono. Dobro, budem pokušali da se slike duši. Kaj se tu sad ne mrčim. Idemo kroz trg, pa ćemo tamo vidjeti. Tako da... A to mi se radi. To ti je... Ne znam. Kvarta kaže, to je... To je sad tako. A to da? Svet je to superiška, ali Bože mi. Tako da kažem. Nešto glavne, tako spoli. Na vrijeme je tako nekako. Niti je hladno, niti je vruće, niti je... Meni je tako jučer bilo ono kad sam išao na tu misu za to što ono nekak bi išao, ne bi išao. Onda rekao kad sam se javio od tu kirku, rekao moram ići, pa bilo mi to ne znam što. Pa makar me hitno odreći. Onda, jednostavno... Jer, kažem, ja nisam takav čovjek da kažem doći, a ono, poslije će poslati. Joj, će i dobro desi se. Meni se je desilo ono šta sam trebao ići. Na točno sam rođendan, pa mi je pozvelo. Pa sam ovdje poslao poruku da... Da sam završio na fikinu. Tako da ono. Tako ti to sve ja, hlači.
kuća. Evo, ja nekako trebamo... Čekajte još, ne znam, sad šta će biti s onim koji smo se pisali zahtjev. Nije plinera, krivo, ne znam, nego plinera. Pa ništa, što uzela i kad budemo vraćali, ako stignu osobno, uspjet promijeniš. Dobro, ispravit ću na kompjuteru i prezentat će ti novi ugovor i god. Pa šta sad? Pa to je tako. Samo ne znam ni čije je to maslo. Da se sad i Međimurje plinu ključilo. Mi nemamo veze sa Međimurjem. Halo. Ali dobro. To mi je tako ono nešto... Gdje su oni na tri građanima tako revni, ono? Oni su najbrži, da. I často mi je ni prije. Ali oni su mi malo glupi isto, taj matični ured. Zašto to ne ide preporučiti? Nego to tako stave, ono svi to da tog mogu dokumenta daći. A to neko mora znati, ono, a rekli smo da ćemo i za svatbe svima objaviti. Dobro, to ja nisam gotovo, ali... Tu tako neke dokumente ostave, boli glavi. Ja ne znam zašto to tako ponašamo. Nego i to, ali to kad bi nekome nešto rekao, to bi joj gospodine, pa ovo, da bi trebalo reći. Ne mora ovo, mislim, ja mislim da je preporuka, ono, preporučeno da je to nešto sići. Pa ne tako važno dokumente, ono, metu. I sad šta, da je padala kiša, recimo, da je vjetar otpukao, da je bilo šta. Ti bi ono, joj, pa kače, joj, ovo, joj, ono. I neko bi došao i bacio bi to u kantu za smeće. I onda bi ovi automatski okrivili, pa ovi nisu normalni, pa ne znaju poslat, pa kasnije im, pa... Mislim, ne znam. Ja znam kad se neki dokument treba slat poštom, da bi to... I to sam blesalo, to se mogli napraviti sa, da su ga poslali preko ovoga, preko maila. Ne moraju oni slat preko maila. Oni mogu dan prije obavijesti, dobar dan, jer ta i ta obitelj, jedno i drugo prezime. I dođeš tamo i potpuniš. I onda su oni skinuli brigu sa sebe. Ljudi, vidimo se. Što? Evo, dragi naši, ja sam se prvi fotkao u Fotosandiju. Supruga je ostala. Mališa je sa mnom. Idemo nas dvojica, kaj bi rekla moja supruga, tu do banke, do bankomata, jer primjer samo gotovinu, ne kartice, ali dobro, dođi moj. I onda ćemo to riješiti. I onda nastavljamo put dalje. Tako da to idemo riješiti sad. Sve što god treba. Tako da... Jel Ivane? Aj, ti si moj dobri... Ti si moj dobri anđeo. Jel tak, Ivek? Pa? I tako. Sad ćemo do Zagrebačke. Jel, Ivane, hoćemo? Ja i ti da zabijemo. Mogli bi. Mogli bi mi otići na pijaču. Na mjesto nego što mami plaćamo. Slike, jeli? A? Jel bi? A? Da?
Dobro. Onda ćemo mamo ostaviti, aj ti idemo na pijaču. A? Ja i ti idemo na pijaču, a ona nek ostane. A? Ti. A ne? Pa dobro, onda drugo. Onda dobro, onda se vratimo po mamu pa idemo dalje. Opa! Čekaj, sad ćem tata probat tu proći. Eto, sine, čekamo za bankomat. Eto, imam. Sad idemo dalje. Sad se vraćamo po mamicu. Eto. Joj, ne, ne, joj. Eto, Ivana. To ćemo sad riješiti. Opa. Eto ga. Sad ćemo po mamu. Kak si ti meni dobra, nešto vidiš. Ti si meni, kad smo ja i ti, tvoje solo igrače, onda si meni dobar, jel da? Jel i meni? Ha? Hvala ti se naučio na moj tempo vožnji, jel da? Ajmo mi pred cestu. Opa! Hoćemo mi tu proletit? Nećemo. Hoćemo. Hoćemo, hoćemo. Eto ga. Sad ćemo mi to riješit nas dvoje. Nas dvojica. Sad ćemo mi. A ćemo mi to riješiti. Evo ga. Eto, dragi nas, opet u duetu. Eto. Jedan dio riješen. E, sad nas čeka drugi. Slike dobro ispale. Da. Jedne i druge. Sad ćemo. I sad čekamo. Mogli bi danas ako. Nije, nego nije. Da, sad ćemo znaći. Ako uspijemo povući autobnjem, da pokazi sve. Pa idemo. Ne možemo, moramo najprije osobno povući, da. A što? Nosi se ovaj ključ. A uzmi ga, ajde. To, jer ovako ne. Ćemo, ovako ćemo baš biti brutalni, ono. A gledaj, dosta me u policiji. A spavamo se. A dobro, da spaću pa ćemo ga gore vratiti. Značko, diš dupe gore. Evo je ovako. Čekaj! Ja držim čvrsto. Gle, najbitnija je ovo. I ovo sve drugo.
i za maloga, sve se to riješi i onda će to... Eto, nastavili smo naš put dalje. Fotosand je riješen. 36 eura smo platili slike za osobnu i pokaz. Znači 18 eura, pa recimo to je nekih pak je 20 eura, 150 kuna minus 15, to je nekih oko 80 i nešto kuna, a Bože moj. To je tako. Eto, mali je kod moje supruge. Pa gle, bio je dobar, sako smo otišli zajedno sami do Zagrebačke i ono, zapravo. Do Unit Kredit Banke i bio je okej. Okay. Ja ga pitam, ali ćemo ići pit pivu, kao ono, zedam ga malo, kao da mamu ostavimo unutra, da. Ja ga pitam opet, da imam potvrdno da. Rekao, dobro, ja idem dignuti lovu. Ja pitam ga pred bankomatom, kao... Ja pitam njega pred bankomatom... Pred bankomatom ga pitam, hoćemo onda na kraju ići? Ne. Dobro, rekao, onda ne. Tako da ono... A čekaj, gledaš, on je sad dosta velik. Njemu sad ovako malo ga žuljaju. Tako da on... To je dosta široko, da par metara hodaš. Ma nema ljube, ima mom posla grad. Budemo, otišu sutra u Maksimir, pa ćemo hoditi. Da idemo s tim ovaj, pa ćemo onda nek hoda koliko hoći. Da idemo tu osobnu, jer tamo je na policiji gužba, ne vjerujem da će nas to pustiti. Sa malim djetetom. Tako da... I tako je to. Gdje ćemo mi, draga, kuvaj za ruču? Oj, ne sada kak turina. Sara kanta za otpadke, da. I sad minimalno 10 eura, ma kakvi 10, da, 10 eura osobne za izradu jedne i druge. I eto, skoro 60 eura smo dali. I onda kad dobijem osobno, onda u Zagrebačku, pa onda za mirovinu, pa onda za u centar, pa jo. Ja govorim za sebe. Pa da, ja bi trebao onda.
Ako će biti stalno gore, da. Sad ćemo nije sad, da. Ništa ne odgovaralo. Ima tu pan pek. Nije te bučiš sad. Nisi gledala. Da ti trbog bude buban. Tak si ne. Da ti trbog bude buban. A ti trbuh bude guban. Ajmo trbuh guban, ide. Da, da, sad ćemo mi se stati. Sad ćemo vidjeti. Da. Oho. Oho. Da, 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 da. Ajmo. Ajmo. Ti bude buban. Evo. Je, je. Eto, Ivane, se sjećaš kad si bio beba? Onda smo se tu bili slikali, tu su slike bile rađene. Da, da, Ivane, moj. Ovo ti je ta. Da, da. Gospod, da se samo nosio. A gle. Malo sporije. Jer ja idem sporije, ali ne znam ko će me tu razbiti. Idu biciklisti, ide volt, ide ovo. Da, da. Tako da. Ne znam kaj bi ti rekao, evo ide volt. Volte, izvolte. I tako. I jel ti dobre fotke napravila? Ha? Sad kad dođeš na zet, pa kad ti ova kaže opet, pa ne mora se mijenjati. Tako je. Tako da. Da vidimo. Top. Top. Top, top. Top gun. Vidi, Ivane.
da ti trbuh bude guban. I tako. Da ti trbuh bude guban. Da, budem. Da potrpiš, potrpiš, ti možeš lupkati. Trbuh bude guban. A? Jel' tak, Ivane? Evo nas sjedi u panteku. Sad imamo red. U red. Čekaj, odbiš za ovo. Uopće nemam gdje je red. Dvoji još nešto, ajde prvo gledaj. Doćete super, dobro. Dobro, druga stvar. Meni je došlo nekom krevet doma. Pa bi trebalo ovaj stari demontirati i novi smontirati. Kaj nešto, kad može. To je, ne? Sam krevao za ali ono, ako mogu doći u kresu. Ajde, može to ono. Biće sa čas. Super, da je za kemo neki najmanji stavljiv. Dobro. Ajde, da se mi maknemo da mogu ljudi dalje. Jedna. Evo ljudi, kao što ste vidjeli. Šta ste radili? Hoće da ti poslije se kolice, kaj ga misliš hraniš? Tamo, znaš neko sam kupu na... Ne, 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 ne. Evo Ivane, sad ćeš ti. O Ivane, daj spašiš mi. Evo Ivane. Dobit ćeš, Ivane, daj spašiš, što radi? Evo ljudi, ajmo. Idemo. Vidjet ćemo, ako ima kopa, ako nisu smaknuli. I to je to, ljudi moji. Čep kaže, a moram jesti. A. Ne moraš ti jesti ako nećeš. Dobro. Sad ćemo vidjeti, ali možemo gdje sjesti. Pa ćemo mi to pojesti. I onda idemo dalje, onda idemo za Vukovarsku. Da, da. Da, da. Tu je SDB. SDB. Daj da baš ne sjedim pred njima.
ne volim baš politiku u svojoj butiji. Onda ću rađe si tu rezervirati mjesto kada stavim da imam kam doći. Jer tu se u ovom domu se čeka 15 godina mjesto, evo tu sjedim na čisto. Evo budu mjena. Daj mi i ovi zivajnom hranu. Čekaj, Ivan, te lijepo. Ovo najbitnije je to. Ne to. Joj, cura nosi teret, ajme majku. Ne to. To si moje dao. A kaj je sad to? Daj mi burek. Pa kaj, kaj? To je pizza calzone. To sam ja za sebe uzela. Evo ga. Ajde, kličko. Kaj je bilo? Ti jedeš da i ja jedem. Da, da. Eto. E se lo di siedamo. Oye, papà. A me. Poi ti sablo. Oh, è il pieno maggio. Dobro, najste zvijezira smo od balova. Ali ima pamet vrijedno. On nije da upavlja. Ovo si brzo. Zdravo za mene. Mene mali brzo jer se mama kako krene. Daj. Ima ti. Ima ti. Ovo je buka. Ovo je buka. A klub biti? Ti bi dole, a? Evo ti.
drugi dio, a imaš sliku još. U pameti, odmah me, baš ima. Pa ti si dao među. To je bih gdje za drugi dao. Ja sam mislila da si sebi uzeo kurek, da ću sebi uzeti kurek, ne sam dobro. Eto ljube, jel idemo za iste pare dalje ili čekaj? Čekaj, vidiš da jede. Ne znam, hoće jest, neće jest, šta sad radi? Pa dobro. Ivane, daj sportnik u kuž, majko mila. Pa onda čekamo. Da se gospod udobrovali. Kaj ti treba dodati? Dodat ću ti. Dodaj nove mape. Dok se on smisli predomislio, ja već pojedem mape. Dobro, pojedi. Pojedi, draga. Viš kak te gleda. No samo. Da, da. I sad još te osobno riješimo i gotovo. Moramo paziti, burek je jako masan, da mu to ne bi bilo masno. Polako, ljube, neće ti niko ništa uzeti. A mislim još nije. Jel' dobar taj mapin od limuna? Polako, ja ti neću jest, ne moraš se bojati. Ja jedem samo med. Samo sir i jedem samo meso. A ovake bureke, ove mafine... Ne, nek se raspada, viš kad se raspada pa da... A pa kad štede na materijalu? A ovi se tu... Dviste lešenere. E, gdje ben ti? To će lešno. Da, da. A isto si kakvi spotno, majko mila, ja ti pojedem prije burek nego... A ne znam, pojedem, kaj da mu radiš? Ovo ne, kao puno zagađuješ okoliš. Jete. Eto kako diže ruke. Ajde, stavi tu. Plešeš. Ajde, papo i... Buto. Ej, imaš nešto na glavi. Kad ti glava počela jesti, Ivane? Kad ćeš sad? Nemaš ništa tamo, ajde tu dođi. Ivane, ja ću ti pojesti burek, ne boš imao ništa. Onda mi nemoj poslije plakati. Ivane! Ivane, nemoj to raditi. Ivane! Kamera te snima. Ivane, kamera te snima. Eto, dragi naši, krećemo dalje. Čekaj, imam sad, a imam.
Samo malo. Evo nas. Ajde. Da, vidjeli ste pred kraj videa. Idemo dalje. Nije glavno zaradi, to je ono samo. Niko misli da je gladan, on je potrebiti svi. Da. Sad ćemo ići. Nabrapke, idemo provjeriti, možda se piški ovdje pokakio. I onda idemo, kao što smo rekli, predat aktive za osobne, malo mjesto. I onda kad to se stigne dalje, onda ćemo dalje i zdravstvene promijeniti sve to kaj nam treba. I to je to. Nešto, njega ne čaki. Samo vidim da vidim što je. Dobro. Ajmo ovaj dio treći prže. Ja tam po piški, kaj bi... Mislim da nije ništa. Sve ono... Da. Eto već, šta ćemo se mi nabaviti? Šta ćemo tu preći? Joj, što ja obožavam ove ljude kad idu s tim mobitelima u rukama i onda ne paze, nego ono, da ja ne gledam okolo ili nešto, pa to... Express service. A? Da. Ide polijesčik. Tako da... I među pješacima bi trebalo postrožiti te zakone. Te ja imam mobitel tu na ovom. Ali ja kad koristim mobitel uvijek gledam koji je ispred mene da ga ne zgazim, da ga ne oštetim. Ovo se zabulje u te mobitele i ne gledaju nigdje i onda da ja ne padim, bubneš ga ko zvijer. Ja ne znam što je napraviti. Evo, da? Evo. Možda se popiške, sad ćemo tu WC ostati. Pa ćemo vidjeti šta je. Jel ti možeš, jel ti treba pomoć ako neće li? Pa trebala bi, pa, Jana je. Ne znam kud kolicima, neće ih fani ostaviti, neko će ih maznuti. I onda smo u šusu.
Ne znam da li vi pravi. Možemo probati, ali ti ne garantiram. Možda radi. Pa vidimo kod im socijalne galerije, mogu se sam. Odi pored mene pa ću ti pričat ako ne vidiš. Dobro. Vidim, ali... Ne znam se više mnogo, ali ovak vidim. Pa onda odi pored mene pa ću ti ja reći kakva prepreka. Ne znam kaj ja ti kažem. Ne znam, šta bi ti čovjek na to sve više rekao? A znam kad se dere. Kad plaće i ne znam šta. Može ovako reći, pa ne smijete ga nositi. Da. A šta? Da mi se tere po cijelom trgu? Da. A i doma se ne znam. Ja dobro hvala. Ne znam šta bi čovjek rekao. Neću ga još možda malo ću ga moći nositi. Neću ga sam će doktor zabraniti. Znam da će doktor zabraniti. I onda ćemo morati ili stornirati ili goljak ili nešto. Neće se više smijeti ovako onako. Jera, više će se na goljak. Samo ne znam kako ćemo to ide. Ako nikako drugačije bakom, pa sam ovdje gotovo. Pa Bože moj, koliko puta vidiš da su došli? Ma znam, ali nas troje, ja ću onda ostati doma. Ići ko da idemo, ne znam, za diplomu. Pa otiću ja sam, s njim i bok. Okej. Ja ne kužim šta oni sad izvode s tim hodanjem, bok te. Pa odeš, prohodat će kad će prohodat. Kaj oni rade? Oni su ponavljali one... Iste vježbe koji od početka, kaj sad mogu s njim? Kažem, goljak je takav kakav je, ali on. Dovoljno mi je sve da profesori nisu, ljudi idemo u gradski WC pa svi mi kasnije. Niko više. Eto ga. A pusti joj dobro, sve će već po kratkom postupku, ajde. E, ovi su mi dobri, prvo ograde i muče se sad unutra pak zidove razbijaju. E, pa ovi su mi tako. Pa ne možete. Sad ćemo tu po skraćenici lupiti i gotovo. Sad smo skoro na kraju puta. Tu kroz Vinjevac, tamo dolje kod onog ministarstva. I spustimo se i to je ta policija, nema više puta. I gotovo. Mi da danas zatvaramo. Nije, ali kako ćemo mi ispunjavati formulare? Znaš da formulare trebamo ispunjavati? Dobro, jedan će pa ga vidite i gotovo. Ja ću za njega i za sebe, a ti ćeš onda samo za sebe. I to je to, a šta sad? Mislim da treba ostati bake. I gotovo. Ma dobro, ribice, nemoj tako. Nemoj tako. Malo po malo će on će hodati gotovo. Da nije tako opčeran,
posao, da se to ne treba doći na vrijeme. On bi meni sad hodao od, od gradskog WC-a do tamo. Ja imam vremena. A otužiš, to bi trajalo sati. Sutra ćemo vidjeti šta i kako i dobro. Sutra ćemo ga pola nosit, jer nećemo nositi kolica. I dobro, jedan dio ćeš ga voditi ti, drugi ja i gotovo. Kaj se? Šta se? I tamo ćemo skrenuti kod Sokola u Maksimir i nek tamo će krenuti polo. I gotovo, kaj? Nemaš kaj drugo? Aha, mi možemo i kroz, ne moramo ići na Miramarsku. Ja mogu i tu radi ovaj lift, pa možemo i tu. Ne znam, ja kažem, meni je... Sad napravi takvu scenu, dođe nekakva gospođa sa curicom, jednom bi mu neš dala da ga smiri i ne. Onda je pričala da kako ovaj... da je nju muž ostavio samo s njome i da je isto tako bila ko Ivan. A curica dobro. Tako da. Kaže, išli su, bili su vinograd koje cijamo jutro radi oči nešto. O tome, to je se rekla ništa, puno sreće, šta? Ništa, aj ti za mene. Ima, ne znam, ti da niš dobro ne mora svako vidjeti da se malo. Moraš se malo sada. Čekaj, stani, tu dođi u Rikvrc. Dopiši se tada. Ne ideš s nama. Danas ni nije da ideš. Nije ti bilo da ideš s nama. Danas ti treba kod dvakra ovdje. Šta ćeš u policiji raditi? Možem da ga zaposlim. Možda ga zaposlimo, možda, ajmo. Šta tebi treba mišlja? A trebamo njega sa moje adrese prebaciti gore na zajedničku. To je ono kad smo ti bila pričala, pa to i Marina bila, meni se čini rekla. Trebali smo se mi odmah ženiti, odmah iza njega i gotovo. A trebali smo, da. I riječ ne bi pomukli. Da. I onda ova dole ispod nas ne bi zajebavala po nas. Onda bi znala da smo u braku i gotovo. I zdravo, doviđenje. Možeš mi reći, ćeš ti imati neke stvari da shvatiti da ne možeš uvijek sundi sa mamom i tatom ići. Nije stvar što ona ide s nama, okej. Okay. Ali kad ovako nešto, ono kad... Ne, pa to kažem, da. Kad je određeno vrijeme. Od 7 ujutro do 7 na večer rade, ne možemo ovoga. Da se ponaša, ono. A sad će ga, sad će kad bude tak, odmah na noge i hode, ajmo. Neće više biti, mila vama. Svi očekuju da prohode i prohodit će. Doktor se nada, a on će prohodit, vidjet ćeš.
ja ne mogu ništa pred njima, kad doktori kaže da zna, ja ću prohojati, vidjet će kontrole i oči. A to kad mama kaže to je predugo ono, ja ću reći ne, to je doktor rekao da ga želi vidjeti, da prohoda i gotovo. I na tome ću raditi, gotovo. Ako mi nekaj kaže, znači ovo, ja ću reći, ne, drugi put ideš ti, ko baka, pa ćeš ti sa doktorom razgovarati, ne ja. Ja moram slušati šta struka kaže. Ja se sa strukom u nekim stvarima neću inači, dakle, ja vam procijenim. Ja, kažem ovdje, Pa gle, prije su bili doktori, Bože me sačuvaj. Kužiš, prije su bili doktori, Bože me sačuvaj. Bila je ona gore. Da, ali fizijatar je ipak fizijatar kakav to znije. Ko da je i najbolji. Gle, ja se... Cijeli da dijete može provoditi, zna šta je u okružnom rodu. Da. Sve iznad doktornog oka, to je već za ostatak. Da. Ma može on puno spada. On puno spada. Samo on neće, on je... Neće napuku. Da. Kako zna nabijati tanjer u tanjer, kako zna otvoriti frižider, kako zna plin dirati, kako zna ići u WC školjku s rukom, kako zna dopuzati do nečega, kako zna sa kablom lupati stol. Znači da on nešto zna. Da on ne zna, on ne bi to radio. I to vidiš. Kako je sad znao? Ja njega pitam, kad smo išli do Zagrebačke banke po novce. Hoćemo ići na pivu, ja isti. Da, hoćemo mamu ostaviti u foto sandi. Da, tako dobro. Jesi spreman? Da. Ja dođem do bankomata, prvi ne radi, drugi radi, idemo na drugi. Jesi, hoćemo ipak to napraviti? Ne. Znači, on razumije. Skušio da ga zezaš i onda rekao pravu stvar. Ja kažem, hoćemo ići. Pa je, pa je, pa to ti kažem. Znao. Najprije, da, najprije ga vidi, ono, kao, zezate i onda, kad treba pravo reći, onda kaže, onda kaže pravo. Da. Nije on... Nek radi. Nije on, kako kažu neki, djete ne razumije, djete ima mozak ko ribica. Da, on ne razumije stvarima. Nema mozak ko ribica, jer on zna gdje sam ja mamu ostavio. On zna da je mama otišla na WC i urla. Ali dobro da urla vani, okej, ali čemu doma urla? Doma sam ja, doma si ti, znači nisi... Čekaj, ja ne moram se razvijekati, bližiš sami sa mojim kolicima. Nećete spustiti u kolica, samo ću te dignut ljepše, čekaj malo. Ne znam. Ivane, smiri se, mir, čekaj malo. Medo, smiri se. Ajde, Medo, brinu. Čekaj. Da ćete umriti. Šta Ono kad sam onaj put bila u Maksimiru, sad je on na Viko, to je njegovo vrijeme za hodanje. Dobro, iće on u Maksimir sa to, da mako bude lijepo vrijeme. Nema problema.
Ne. Ne, to je ono. A dana te smo mi kuđe snijega na najviše kvadrata. I to je to. Ajde, bar da to bude pa da se buni. Ali mi trebamo zati. Alo, zaista. Ne smijemo ga prepoštivati. A opet? Nije, njema je kuže što zanimljivo. Sad on hoda, ok, ima novu operaciju, nešto drugo radi, to mu je novo. Ok. Ali kužiš ono, ista stvar kao kad smo mi u kući, okej, okay, no, isprobao si, podali si to, ali onda trebaš malo po malo, a brejtat se, kužiš, ažurirat se, 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta, 20 minuta, pa pola sata, pa 45 minuta, pa kužiš, sat vremena, ne možeš ti odmah, ono, lupit po gasu. Dobro, dobro, to nek zaspi, to će biti mir u policiji. To ćemo neku miru ispuniti, nećemo morat voditi brinu. To ti je to. Dobro. Aj, dobro, jučer je bio na misli da to je super, ne mogu reći. Bio je bolje čak nego što sam ja planirao, rekao sad. Ono, iz početka mu je to sve zanimljivo, ovo ono je počinu onako... Ne, otac Kirko ima jako lijep glas. I to je činjenica. Pa i ja sam ti skoro zakunio. Negdje, pred kraj. Mene je jedino mobitel drže budni. Ja sam znao da moram malo fotografirat, slikat kako god, za kanal i to. Ali to nisi morao raditi, ja mislim da bi ja zakrbim. Pa čuj, to su vrsta ljudi koji imaju taj prirodan, lijepi glas. Ja njega mogu slušati u zboru da pjeva, a mogu ga slušati i dok razgovara. To su prirodni, nadareni ljudi koji imaju tako lijepi glas i koji je ugodan za slušanje. A ne ono, kova tvoja dole, ja nju čujem, kad čujem sa glasom, meni se sva kosa naježi. Ono. I onda kad vidiš njezin izgled, kako se oblači, kako ovu, kako ono, Bože Isus ono, u kojem mi svijetu živim. Kad sam vidio kako se obutvaju dan, ko motorista, ko bajker, samo je motor spalio. Da nisam srpao baš. Čekaj, kad možemo mi iti potpredni kajić. Tako da... Ajde, neko me ohrvati. Ti si brz, ti si hvala. Dobro, hvala. Joj, ne vredo, ovo je treba dizat logu. Više da ne sjećam, gdje sam. Meni najbolje je kad imamo te kartice za koji bok. I svugdje samo lova, lova, lova. Da nisu slike dobre u foto Sandiju. I to sve, da to nije tak kak je. Majke mi moje, ja otišao bi tražiti
radnju. A ja ti pomoć ne mogu. Čekaj, moramo biti sveti. Moramo biti cikliste da opće. Neću još da leti, ali dobro. Budu policajte još. Pa mogu. Pa znam da moramo zabiti. Da. A ne znam šta bi ti čovjek više rekao. Ima ne, sada brati sestra, a nadam... Kad vas prije, onda će biti lakše staviti ga u ovaj, u kolica i zdravo. Ono joj, ne znam šta bi čovjek više rekao. Opla. Kažem ti ovakve primivanje. Kako se mi se drža da bi se mi se korijata? Gdje je težak neću i tečeš mi ruke. Iskušaš mi nezir. Pa, to je čekaj, čekaj, koga stani. Tri lepa. Ha? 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 Nekako vrančica nešto, nešto bi. Tako, tako da kažem, ne znam. A što mi glavno za buru? Pa znam, bumo stali na neku kavu poslije, evo. Samo dobro obavimo, jer se pripremimo na ovo njihovo. Celu loz. Bu. Prvi jedan. Prva. Dobro. Ali jednom ovoga maramice nikakvih. Dobro, jebe, budemo... Dobro, samo kažem. Kupit ćemo. Evo sada i koliko ćemo ovi odjeriti. Da, evo, ja se vodim liftom. Da, samo te nije gledao kamer. Pa da. Nadam se. Nadam se da ovaj radi onaj lift. Kako se ljudi vole na pizdi, na pizdi za onaj bankomat. A bankomati svi gore redi rade. I baš je za sad, da treba ovdje. A ludak prosto da uži ne možeš. Ja volim te penziće, oni su... Čekaj, tu idem. Ja volim te penziće. To je... Ono... Ali baš je da sad trebalo. Izađi tu gore, imaš bankomata svih banaka. A sad, hvala Bogu, sad je provizija ukinuta, jedino je kao onaj... ATM-o, on još jedino ima provizije. A ovi svi drugi su skinuli. Tak da,
A kakvi još je u kvaru. Ljudi, vidimo se u drugom videu. Eto ljudi, mi smo prešli stubelj, jel u pothodniku još grade lift. Voga, kud ti juriš? Ne rade lift. Bili smo prije nekih, ne znam kud smo išli, isto smo naišli na zatvoreni lift. Mislim, ne znam što se čovjek rekao. Pa dobro ima, Bože moj. Tako da, eto. Sad ćemo još, imamo malo da sredi što kaj nam treba. I to je to. Sad ćemo tu, pa na Vukovarsku, kod Zagrebačkog holdinga, oni su preko puta njih. Evo moja supruga ide lagano. I što je to? Eto. Za vrijeme Milana Bandića nije bila zaba srušena, a sad za vrijeme Tomaševića ode Zagrebačko. Makar mislim da i on neće da htio sam. Znaš kad imaš točku i onda točka ti produlji nogu po pola njene vrijedne. Jer što je ono, je ono znak za Paolo Zorane Kartadinacu? Je, 7. 7 sa srčicom ti je... Znači, i kad imaš osminke, imaš takve pauze. E, osminke, da. Imaš osminke, pauze. Tako si tu, da imaš osminke, se prezinke, pauze. Tri, cijela doba. Ja ne znam zašto vam više neće u kolici. Stvarno ne znam zašto. Ja neću. Ja za goljak kolici neću. Jak mi šta ova bude gore prigovaram, ja ću reći eto, to je tako. E, a znaš samo svoj ritam u trokutu? Tate ti. Onda zna da će prehodat sve te dionice. Kojima ja prolazim, zapravo mi. Ja vozim više prazna kolica nego da ne snimam za kanal, ja bi vozio prazna kolica. Pozdrav svoje, čuvaj se, ajde bo. Ajde, dragi, pozdrav. Ne znam zašto je to tako. Ne, ti ti će teko kiću ovdje. Pa nek mogu, šta da mu radiš? Kad neće sjedit lijepo u kolicima, može da se kolici malo ispustiti sve. Neće, ali nek bude tako kako je. Pa kaj da mu radiš? Šta da mu radiš? E da, ovo je džinđer, evo ti se brao. Najgore je to što si ti trudna, kužiš i to sve, a... A neće meni, nego vježi tebi i to je ono. Eto, vidjela ste kada bi pred WC-om napravio. U tome kužiš treba jedan put stati na kraj, ali to neće biti dobro.
ti ćeš morat na brzo neku kontrolu od Juri, taksijem, ono, u što kraćem roku tim bolje, on će se doma plakat. On je takav da će se samo jednog dana nešto napraviti. On će bubnut ruku, mokru u kabel i da vidiš, otiče. To nije igra. Što ova kaže, metnite zaštitnike u plastične čepove i utičnice. Jesmo, metnuli smo i preko toga može kap nečega dosegnuti. Najsigurnije bi bilo da se stan isključi potpuno bez struje, da je. A onda ne mre živjeti. Onda ne mre živjeti. Onda neko priča ovako, onako. Ko nema malo djete, ne zna što znači ovo. I onda ova dole misli da je meni super. Kada ona meni... Kada ona meni dogorčava policijom i centrom za socijalnu skrb. Nek šuti, lijepo doma odmara i ne znam šta, ali neće se više s njom. Hvala više ono. Jebem ti, ja sam sad nekaj. Treba sam ići. Uf, treba sam ovo izbjeći. Pa dobro, nije baš nešto veliko, čekaj. Samo čekam da doktor kaže, beba je prevelika, beba osjeti da se nešto nosi na njoj. A to ti ne znači za njega ništa, ljubavi. To ti. Samo čekam da mi doktor zabrani da išta maknim prstom nešto teško. A kamo li da nosim 10-12 kg? Neće ići gotovo, ili će ići u kolicima, ili će biti kod baki, gotovo. Dok se ne porodiš, ništa. Ili će ići u kolica, pa ćemo ja i ona od Jurica to obaviti, što treba ili nešto. Ali ja ne znam, ja, on je sam, kad je sa mnom, on je sa mnom duša. Duša mi je. Mi kad smo bili sad zajedno dole u Kauflandu zajedno ja uzmem onaj aparat, šta ćemo uzeti od voća, to ja uzmem, šta ćemo uzeti od toga, ja uzmem, sad u Zagrebačkoj banci ošlo voće i nasmijesu, znaš, ali ja ne znam, ja stvarno sad njega ono relativno ne kužim šta se s njim zbiva. Jel, stvarno ono što ti kažeš, u toj kući možda bi joj trebalo već rušiti. Jer ja znam u Slavoniji, kad čovjek umre, sve stvari od robe, od namješta, od svega, to ide proći. To ide proći. Ja ne znam, možda bi kuću trebalo srušiti, možda je vlaga već svoje napravila, ja ne znam, stara kuća je stara kuća, ona smrdi po starini. Možeš ti nju obnavljati i gledati, i žbukati, svašta nešto. Kuća je toliko godina dosegla koliko je, ne možeš ti nešto. Zašto se kupuju novi auti, a ne ono.
Ja kažem. Ne mogu više pa spavam, nisam noća ništa i sad iz ovih spavam. Ne? Stvarno? Ne. Isto ko i ovo što se preko noći kužiš, budi tako galan. Pa to treba riješiti. Ili na temelju rebra ili goljaka. Neko to treba riješiti, da ne? Ma da, fučkaš ti zdravstvo. Zdravstvo im je banana, ajde. Ne može. Jer se nešto dogodi prvo će... O roditeljima, duf, da. Da, ali prvo će ići... To su se gdje su se porodili u kojoj bolnici. Sad i sad se rodili u kojoj bolnici se rodili. Ma da, ali znaš šta će ti to biti? Bit će ti to da... To će reći, ne, mi smo sve dobro napravili? Da, to će ti reći, ne, upravo to. Reći će ti, djete je izašlo zdravo, i to, a to su sad nadležni njegovi roditelji. Možeš se slikat, krećemo desno Gordana. Znaš. Koji ovo zapravi, ovo mijenje osobno, da ti moraš ići sad, Bogu je dobro, nije otišla tamo Bogu, negdje u Vrbanu. Ja ne znam što reći. Tako... Sve to super, divno i krasno. Jel ga muči taj mali prostor, on kod bake ima kilometražu i kilometražu. Jel ga muči taj mali prozor, no, iz sobe u sobu, on ima ovaj, kad se zove, a i kod mene je cijeli stan manje više pod parketom, jedina je ta kuhnja ostala pod pločicama, jedina ona, i ona i tamo prolazi jer ti žive. Ajmo, evo Gordana škola će. Koji što? E tako, tako da ono. Ma da, pa to, pa svi to. Ma to svi rade. Da. To mi je najbolje kad svi kažu ono, pa ima lude snove, pa sanja nešto ružno. Neću ja nagađati. Ja se neću nagađati. Ali nešto s njim je, kako on zna otići, ako spava na sredinu kreveta, kako zna otići na moju stranu? Kako se zna na rikvet spustiti i otići na pod? To nešto nešto. To neš nije ono, nema niš protiv kada mene budi i to, kužiš, mi imamo sreće što spavamo tak kak spavamo i jedan i drugi se probudimo, što da se mi ne probudimo? Tako mu se nešto usnimo živjeti, bilo kad. Ne dao Boga, ali mi se možemo tako i probuditi pored mrtvog djeteta, mislim. Ne dao Bog, ja to ne bih preživio. Ako me god, ajmo probati to odpoletiti. I ako me god nešto veliš, to je ono. Kako kaže sestra, pa dijete je vezano uz vas. Je, ali uz vas.
ali svi jako moramo svi dobro znati da moramo i po kući nešto napraviti. Ti moraš sisati, ti moraš obrisati, ti moraš suđa obrisati, moraš i kuhinu pospremiti, moraš i boravak pospremiti. Nije to sad ono. Što kaže mama, pustite ga nek razbaca, koja dva puta će to napraviti, treći put neće biti zanimljiva. Je, da. I šta? Ma, zanio što ova. Isto prošlo kod koji. Kad je bila, kad je pitala za šibu kupca gdje je na račun od plina. Ona je došla to provjeriti, da. Ona je došla iz Vinici tačno. Da. Da, da, ona je došla da ne bi mi tretali. Znači, što je ono došlo? I ne treba ju nikad više pustiti u stan. Ne se ona jebe. Isto kao i ona, ona mene nikad, ja nikada za njezin stol dole nisam sjeo. Sve radimo na vratima, ali čak ovaj, dođe do gore, da svog kasliča pa rješavamo. Mislim, čekaj malo. Ne znam šta bi čovjek rekao. Ljudeki, mi smo pred policijom Vukovarska 70 i vidimo se u idućem videu. Pa ima, jel ti kažem da ima? A zaboravila sam, znam da smo nešto bili. Bili smo u Fini, sjećaš se? Da. Vidimo se. Da.